Zdravo, dragi ljudi, odgovaram i dalje na pitanje o metodi buldožer. Danas imamo neka tehnička pitanja, ima ih više. Jedno od pitanja je da li mora da se prisustvuje ovoj grupnoj sesiji i obuci ili će biti snimak. Pa može naknadno se pogleda. Naravno da će biti snimak i naravno da vi, čak i ako ne dođete, moći ćete u snimak da prođete celu proceduru i tako da naučite ovu metodu. Ali, naravno, ja bih volila da vas vidim u što većem broju uživo, zato što će biti moćna energija. Drugo pitanje, da li može da se radi na uverenja, odnosno na verovanja? Pa naravno, zato što su verovanja jedan vid obrazaca koji nosimo sa sobom i to vrlo ograničavajući vid obrazca, jer čak i ako imamo neko pozitivno verovanje, mi ćemo biti u ograničenju. Znači, cilj vuđija ili, ne znam, kvantnog umrežavanja je da zapravo se otarasimo svih verovanja i da budemo u vuđi poziciji. E sad, znamo da verovanja određuju nam život. Međutim, na primjer, ako uzmemo verovanje, ja nisam dovoljno dobra, krenut ćemo ipak od neke konkretne situacije koja nas u ovom sadašnjem trenutku, trenutno u životu, trigeruje. A onda će sve memorije koje zapravo grade ovo verovanje izaći napolje i očistit ćemo energetski potencijal iz tih memorija i onda naravno verovanje samo po sebi slabi. E sad sledeće pitanje je da li se memorija očisti ili treba još dorade nekom drugom metodom? Iako ja zastupam i radim ovaj posao, jel, i zastupam da je okej da imamo normalno više nekih metoda koje ćemo koristiti u radu, apsolutno, ako uzmemo buldožer, nije potrebno da koristimo neku drugu metodu da bi očistili neki obrazac, odnosno memorije, njihov energetski potencijal. Ono što može da se desi je da jedan taj neki obrazac koji smo uzmeli da radimo zapravo ima dosta memorija. Znači, imala sam ljude koji su nekad popisali po 90 stavki, ali nije to sad bitno, nego ukoliko, znači mi uradimo jednu dobru čistku buldožerom, a onda posmatramo šta se dešava u svakodnevici, koliko se nešto izmenilo, da li ima toga još, i onda opet uzimamo i čistimo. Što je u stvari princip za svaku dobru metodu, da ukoliko je nešto krupnije, veće, znači, možemo da mu posvetimo nekoliko sesija, ali svakako u jednoj sesiji radimo na jednom obrascu. I to vrlo konkretno, tako da bude sve onako kristalno jasno. I pitanje je neki primer teme koju neko rešio buldožer metodom. Evo ja ću da kažem svoj primer. Ja se ne sećam tačno od koje situacije sam krenula, ali prethodnih godina imala sam onako jedan, kako da kažem, potrebu da stalno kupujem i neke programe, neke, kako kažem, edukacije koje su bile vezane za biznis. Što će reći svako, pa hvala Bogu, ulažeš u sebe i tako dalje. Međutim, sama motivacija nije bila ona, kako da kažem, prava. Radilo se o tome da sam verovala da postoji tamo nešto, neko znanje, neka tajna koju ja treba da otkrijem i koju ja ne posjedujem, nego posjeduje neko tamo drugi. Međutim, nikako se ta potreba nije zadovoljila, normalno ne postoji ništa na polju, sve već odgovori su nama. Tako da sam kroz buldožer osvestila da svoju energiju, što je zapravo novac, baš onako rasipam na sve strane, a to znači da rasipam i svoju moć i da je uvek predajem nekom drugom i smatram da je neko drugi pametniji od mene. Iako normalno neki ljudi imaju neka znanja koje ja ne posjedujem, ali kada je u pitanju, na primjer, moj biznis, onda na neki način ne može niko da mi da odgovore osim mene same, kao i za neka druga pitanja, jel? Lične stvari, to ono što pričam u podcastu Od drame do nirvane, kada je biznis u pitanju, znači postoje onoliko puteva koliko ima biznisa, ne postoji neki univerzalni recept. I od tada sam ja normalno to osvestila i počela da se ponašam potpuno drugačije, odnosno sada lepo
naravno i dalje ulažem u edukaciji i rad sa ljudima, s tim što sada, znači, u jednom periodu radim sa jednom osobom, idem na jedan program, dok to lepo ne integrišem i uglavnom idem zato što mi je to nešto zabavno radi toga samog, jel? Ne zbog toga da bi ja sad postigla neke rezultate. Znači, prvo je moje zadovoljstvo u pitanju, pa onda posljedica šta dođe od toga, super. Naravno, bilo koja tema može da se radi u buldožeru, uopšte nije problem. Da se vratimo kod obrazaca, obrasci nisu samo verovanja, obrasci su i određeni identiteti, energetski otisci, nasleđa koje dobijamo od naših predaka i sve to može da se radi. Znači, ne postoji tema gde ima naboja, tu buldožer naravno može da se primeni. Naravno da ne zaboravim, 26. februara, ponedeljak u 19 časova na Zoomu, jedno 3 sata, vodit ću vas kroz taj predivan proces buldožera ili takozvane metode čišćenja korenskih obrazaca. Prijavite se, imate ispod videa dole link da me kontaktirate, upadajte u ulaganje samo 97 evra i imat ćete doživotnu metodu koju možete da primenjujete na nedeljnom nivou 2-3 puta i da, naravno, ako ste vredni i treba da ste vredni kad ste vi u pitanju, da uvažite sebe i da posvetite sebi dovoljnu pažnju da menjate taj svoj hologram, a to radimo tako što radimo iznutra. Znači, prijavite se i vidimo se.